Znate da na ovom koncertu imamo goste i drage prijatelje iz Niša, Sremsko muzičko udruženje Srma, zatim Dom kulture iz Babušnice, folklorni ansambl Doma kulture iz Babušnice, imamo goste iz muzičke škole Dragutin Gostuški, dve devojčice na violini sviraju dva srpska kola, imamo dramsku sekciju, naš standardni repertoar Kuda Dukat, ja mislim da će biti jedno predivno veče, uz male tehničke probleme koje smo imali sada pre koncerta, ali nadam se da će sve ići kako treba. Pa vrlo uspešna sezona, išli smo u inostranstvo, sada se spremamo i još jednom za put u Makedoniju. Na takmičarskom festivalu u Sremskom pravu smo osvojili brojne nagrade, osvojili smo prvo mesto za koreografiju, tako da jedna od najuspešnijih sezona od osnivanja Kuda. Tako je, i ove godine Staroplaninska sedenća 1., 2. i 3. jula. 1. smo u Cerovi, 2. jula smo u Malom Suvodolu, a 3. u selu Dojkinci. Odmah iza toga odlazimo u Makedoniju, vraćamo se 8. jula, a za 10. jul smo spremili nešto, što je tek u izradi projekat zajedno sa udruženjem žena iz Dvorsko zrno. Spremamo nešto za 10. jul, to bi se dešavalo u Izvoru, vidjet ćemo da li će proći projekat, pa o tom potom.